Kako ste te to moja sira? Dobre, Čerjana, kako si ti? Kako ti je mama? Ma dobro sam, dobro mi je mama. Evo boga mi ja kuću očisla pa rekao da malo sjednem. Mama, hoći ti kao? Neće mama kafćer se nada, pila sam ja. Samo vi sebi napravite pa hajte učite. Ma ja možemo mi gore pop. Dobro. Ma nema veze, čer se nada, hajde bogat, može se svakom desit, ostavi. Popisat ću ja poslije. Ajte, Čeri, sretno s učenjem. Se nada, kako ti je divna mama? Sam ja prosula, kući ne bi bilo. Pomogla si još malo ostat. Mada, dosta sam bilo, ne mogu više ući, pa se vidimo. Ajde, pa se vidimo. Briši ono! Sve mi pod parket otišlo. Vode je propad, ne znam. Dignijel mi se parket, zapamtit ćeš me.